Ja sam mu rekla. Nek proba. Možeš da odeš, ali najviše 20 koraka. Tu te stižem i likvidiram. Nisam ja duvan, bre, pa da možda me ostaviš i da me ne ostaviš. Pa ne može to tek tako da se ostavlja. Voleo sam te, sad volim drugu. Ma nemoj. Au, što ti je to jak razlog. Pri svega, ti nikad nikog nisi voleo, niti ti možeš da voliš. Ti si sebičan tip i prema tome to otpada. Nego, da vidimo, šta ima još. Ne slažemo se u braku. Ma nemoj, pa ko se tu slaže u braku? I to ne priznajem. Da čujemo, ima nešto drugo? Ima, kod njega uvek ima. Intelektualne razlike. Opa, znači tu me gađaš. E, pa dobro, kad si me već povukao za jezik, ja mogu pred svima da kažem. Sve što si u životu pročitao, pročitao si u klozetu. Za drugo tvoje čitanje ja ne znam. Nisam primetila. Ja neću da kažem da je to malo, ali to je sve što sam te vidjela da čitaš. Šta ima još? Šta? Šta? Ne podnosiš moju familiju, kaže on. Tačno, ne podnosim. Ja imam mamu, sestru, a tebi familija. Ujka, pa ujkino dete, pa ujkina snaja, pa njeno sestra po ocu. I niko bre ne umire, samo se rađaju, novi i novi. Pardon, ja na to nisam obavezna. Možeš li da izmisliš nešto drugo, da ne bude tako glupo? Možeš? Ne možeš. E pa onda, sedi tu i ćuti. I da znaš, odobravam ti samo da umreš. Tu možeš. No, tu imaš pravo. A sve drugo, svi ti bezvezni razlozi, e pa to ne dolazi u obzir.